dobro jutro svima. Ja sam Subotić Aleksandra. Danas je poslednji dan mog odmora i vraćam se u tatinu kuću. Ja odlazim kod tate, vraćam se kod tate. O čemu se radi? Pogledajte do kraja videa. Kao što možete videti, deca su tu, mi smo se sada probudili, Petar nije tu, Petar nas čeka na doručku. O stvari, apsolutno nisam spakovala ama baš ništa. Štrik je pun, ni ne planiram da nosim stvari. Spakovat ću ono što mi je potrebno za Beograd, za tu tatinu kuću. Oh no, muž me vraća u tatinu kuću. Potrebna mi je naravno fen, kozmetika, šminka i ništa drugo. Moj Jokica Kokica plaće neku dlaku. Izvinite. Dak. Moj Jokica Kokica plaće od jutros. Morat ćemo da prekinemo sekunda. Linja se kao mačka, izvinite za ovaj moment. On plaće, ko će tebe da obuče? Niko. Niko, njega nema ko da obuče. On je tužan, on pati. Ljubavi, jel ti je krivo što se odmor završio? Jeste? Gde se vraćaš? Na u novu kuću. Idemo u tedinu kuću. Na najlepšu kuću na svetu. Gde ideš u najlepšu kuću na svetu? Idem da šetam moje malo Jane. Ono što vam nismo rekli jeste da smo dobili jednu prinovu da se dedi koza okozela. I tako da Magdalena planira kao jedna luda iz rijalitija. Deda mi je rekao da ćemo da mu zakačim povodac za pse i da idemo da šetamo, da idemo da kupimo hleb, sladoled nas dvoje. Ti koza, jel? Da. Kako da? Zato imam da je vodim sad svuda. Jedina koza koja će biti šetana, to je moja koza, zove se Magdalena Subotić. Jedna nevaljala koza. Htela sam zadnjih dana, kunem vam se, ti si dobar. Htela sam da je zadavim, da je zadavim. Drma je, pubertet, ubije, raznosi je. Lenja je, soba joj aljkava. Zabole uvo, ništa je na svetu, ne zanima. Kad treba nešto da uradi, nju je sramota. Jel' tako, Joki? Da. Jel' ulažemo žalbe na nju? Hoće da ti mama rodi jednu novu seku? Da. A ovo ćemo da bacimo u džubre. Yes! A ćete da pokažem samo što je stiglo. Šta ti je stiglo? E, Fanta, Sred Adams. Samo ti je to u životu falilo. I moja čokolada i... Ovo je neko juče zaboravio da popije, pa će zato ja. Ajde ti obući brata, ajde budi dobra. To ću da ti obuće. Ajde čekaj na sveter na doručku, a ja ću da vam pokažem, inače ovih dana sam htjela da vam snimim unboxing, ali nisam stigla, nisam imala vremena, pa ću vam sada pokazati šta sam sve to ja malo kupila. A puno me je koštalo, odrela sam sam u sebe. I hajde da napravimo ovaj brzinski unboxing vredan nekoliko hiljada eura. Ali pre toga, da ne biste rekli da Aleksandra samo baca pare na gluposti, želim da vam kažem da organizujem giveaway na svom Instagram profilu Sandra Subotić.cs u kojem ću poklanjati školsku opremu za vašu dečicu i moći ćete besplatno da opremite svoju decu za školu. A što se tiče moje Megi, mogu vam reći da ja svoje dete još nisam opremila, ali vaše zato planiram da opremim. Naravno, svih onih koji žele da učestvuju. E sada, ovdje imamo jedan jako zanimljiv ukras za torbicu Fendi, ja sam ga već otpakovala i imali ste možda prilike da ga vidite na mom Instagramu. U pitanju je Fendi držaš za lizalicu sa Chupa Chups lizalicama koje dolaze u pakovanju sa ovim. Naručila sam ih iz Beča i vrednost ovog držača za lizalicu i ovih Chupa Chups lizalice sa ukusom čokolade i vanile. Ono što vam mogu reći da se moje dece lično ne sviđaju, mada meni su dobre, jer znam koliko sam ih platila, jeste 490 eura. Evo ga držač, on se zakači za torbicu, jako je simpatičan kao detalj, jeste glupost, ja znam, mislim ničemu... ničemu ne služi sem kao ukras, ali meni se stvarno dopada i volim da ga kačem na svoje torbice. Čekajte, ovdje imam moju Dolce & Gabbana letnju torbicu, totalno je da neki novi duh. Otprilike to izgleda ovako. I baš bude onako slatka i simpatična. Jesi li ti to spreman za plažu? Ajde, idi tamo, čekaj mamu, sad će mama doći. Tamo budem sam. Tamo ti je seka, ljubavi. Neću budem se. Dobro, čekaj ti tu. E sada, ovdje sam kupila jednu
Victoria Beckham majicu, vidite, sve mi je u haosu, ali šta da radim, prosto šta ću, tako mi je suđeno. Jer se pakujemo, idemo, odlazimo, vraćamo se sa simpatičnim natpisom "Moj tata vozi Rolls Royce". Nekako ova majica mi je više nego išta bila fora. Dopala mi se, kupila sam je i u njoj planiram danas da putujem. Tu je ovaj Celine Kajš. On je širok, ja mislim, 28 mm. Jako je dobar. Pravi kožni ženski kajš, dosta je luksuzan i stvarno će delovati fantastično sa nekim stylizima koje tek planiram da pravim. E, vidite kako izgleda, tu nam je sva dodatna oprema koja ide uz njega. Nekada sam imala i takav brown, ali sam ga prodala na moje stranici Aleksandra Subotić Orman kada sam se zanela da prodajem sve što imam. I evo je moja nova Celine torbica. E sada, što se tiče ove torbice, jedva sam čekala da mi stigne. Jako je skupa, njena cijena je oko 2350 € i pravila sam unboxing za nju na mojoj stranici na Instagramu. Ali ono što mogu reći iskreno, a ne smijem da kažem pred mojim mužama, da oni će gledati ovaj moj video, jeste da je mnogo mala. I da sam se razočarava kad je njena veličina u pitanju, ali stvarno mislim da će iskoristiti, da će nositi i da stvarno deluje jako luksuzno. I mana je što čim je dotakneš, ona se priljepaš onako lakirana. Tako da ne daj Bože da imate masne prste. Daj, moja mama bi poludala kada bi čula cenu. E sada, što se tiče Babe stranice, to je stranica sa kojom jako dugo zarađujem i koja stvarno ima luksuzne, fantastične, prelepe, preslatke, prave ženstvene kupaće kostime. Jedan šareni sam nosila, vidjet ćete ga u slici sa strane. A ovaj drugi Babe kupaći još nisam obukla i možda se nosi, rekli su mi, kao body, tako da tek planiram da pravim neke sličice u njima. Moji peca voli ove kupaće kostime zato što pokrivaju vašu zadnjicu. Dosta su kulturni, a u isto vrijeme su i jako atraktivni i seksi. Znači, ukoliko želite pravi, lepi, seksi, u isto vrijeme i kulturan i fin kupaći kostim, možete ga nabaviti na stranici Babe Dynasty. E sada, ovdje imaju neke haljine za koje sam svi pitali, koje sam već nosila. Ne znam da li imam ovdje njihove cene. Da. Ali kupila sam ih u jednom butiku u Podgori, ne u Podgorici, nego ovdje u Budvi. Imala sam nekih 20%, to je 15% popusta, ne znam koliki je neki popust, možete vidjeti na računu. Za njih su me svi živi pitali, gdje si to kupila, odakle ti to? Kupila sam ih u Budvi i stvarno jesu jako slatke. Kao što možete vidjeti, stvarno su onako cool su, kao pojava, prave ženstvene haljine i volim da nosim takve stvari. Prosto žensko sam i volim kada sam u toj svojoj ženskoj energiji. Što se tiče ove druge haljinice, moja mama mi je rekla, jao, i ti puro sad taj španjolski stil, samo što je tvoj malo, čekajte da vidite, samo što je moj malo provokativniji nego njen, moja mama je tako kulturna i fina. A ja sam i kulturna i fina, ali volim prosto da se pokažem. E, to bi bilo to. Peca nas čeka na doručku. Ubiće me kad se vratim i kada vidi ovaj haos. Idemo da jedemo, posle se spremamo i odlazimo iz Crne Gore. Srećan vam put. Idemo! Trči! Ajmo, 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 ajmo! Šta je? Buba! Nisi se obuo. A nisi se obuo, evo sad ćemo da se obujemo. Vidjeli ste malo pre jednu scenu kada u mom omiljenom restoranu u Bečićima, to je moj omiljeni restoran, jako mi se dopao, od usluge konobara, hrane, sve doma, kada se pale instalacije, kreće dim i kreće sve da kulja, i onda su došli vatrogasci, tako da je meni bilo jako smiješno, jako zanimljivo i suvremeno da ja gdje god da dođem, da tu mora da nastane neki haos. Prosto moj život je drama i uvijek mora biti neke drame, ali najjača stvar na svijetu je bila ta
što smo ja i Petar ostali tu da sedimo i da jedemo. Deca smo poslali nešto da kupe, tako da kad god su došli zbog dima, mi smo ih terali da idu da šete i da kupuju nešto. A mi smo sve vreme sedeli i gledali šta se tu dešava, kao i svi ostali gosti. To mi je onako bilo malo i čudno, ali i total ok. Sada smo došli na aerodrom u Tivatu. Petar nas je ispratio, ja putem sama sa Magdalenom, Jovanom i još jednim detetom od njegovog kuma. Bila je jako velika gužva na boardingu i situacija je bila doslovce očajna. Mi smo našli jednu preljubaznu gospođu koju sam ja pitala da li ja mogu sa troje deci da pređu preko reda. Rekla je možete, ali ljudi okolo, oni su me gledali ovako kao neki aš daj, hteli su da me povedu, doslovce sa mržnjom. Još se iza nas prošvercovala jedna žena, neka starija, da pređe onda preko reda. Oni su nju napali, a ona ženu godinama, ti mora ili da si trudna, ili da si dete, ovako, onako, haos. Mislim, meni sad i neko nešto da kaže, mu rekla, jebi ga, uživajte u ovim, kako se zove, povlasticama, kad imate malu decu, rađajte decu i vi ćete prelaziti preko reda. Šta sam još htjela da vam kažem nešto, da, prešli smo sve, evo nas na aerodromu, nećemo da uđemo prvi u avion, to nam uopšte nije zanimljivo, ući ćemo poslednji, čekamo da uđemo u avion, sačekat ćemo i moj tata i šta sledi u ostatku videa, obavezno pogledajte. Ljudi moji, mi smo sleteli, deca su nepodnošljiva, iskreno haotična i jedva sam preživjela ovaj let. I evo sad nije ni malo smiješno, Magdalena se jako ružno ponaša, toliko mi se piški, idem iz u toalet. Od toaleta ni traga ni glasa, Karadžić nas čeka, sve živice, ajoj, sve živice pogubio. Srećem kod nas ovdje jako ljubazno osoblje na aerodromu, odmah smo prošli tu carinsku. I sad idemo da nađemo dedu i toalet. I evo nam ga deda, deca su srećna, moj tata je stigao po nas. Čekao nas je jedno 100 godina, a evo ga je njegova bela mečka koja nije na engleske table i nema bola na pogrešnoj strani. Gde si tata? Jesmo li ti nedostajali? Dobro. Ja za sebe ne znam, ali za Joke znam. Što se tiče kofera, ovo je jedini kofer koji imam. Ajde, tata. Čekaj malo da pokažem, rekla sam ljudima da ću premijerno predstaviti tvoj novi auto. Tvoj novi auto. Ne, nije moj. Ja ću imati svoj. Ovo vam je Karađorđev novi auto. Kao što možete vidjeti, totalno je cool, voziv je. Bravo, sedite, gledajte ključ. Nemojte mene da zezaš, Karađorđe, ne zezaj. Pa izvoli. Da sednem ja i idemo, vraćamo se tamo gdje sve je počelo pre 20 i nešto godina, u Kaluđericu. Muž me je vratio kod tate i to je to, tamo i ostajemo. Vidite, da. Molim se, jao što je lep cican. Kako cican? Pas. A to je pas. Ljudi moji, sada smo stigli kod mog tate, malo pre mi se ugasio telefon i doživjela sam šok. Ja vam malo pre ulazim ovdje na vrata. Kad na ovom ovdje stolu stoji ovoliki kavez, a u kavezu nećete moći da verujete ko. U kavezu ovaj papagaj koji se zove, raširi kameru da vidi ljudi koliki on, idi nazad Megi. Ne. Koji se zove Đura, se Đura zoveš? How are you? Priča samo engleski? Ne, priča samo engleski, priča i srpski. A što zna da kaže na srpskom? Da li ti to smeš da izgovoriš to što on zna da kaže na srpskom? Pa ne baš sada. Malo pre... Voli da psuje, da, i na srpskom i na engleskom. Malo pre on viče F, tri taškice U, a Megi mu viče nemoj da vičeš fuck you, viči je love you, ja te volim. Moraš da naučiš svome gazdi da kažeš I love you, ja te volim. Reci I love you. I love you. Znaš da je ljuto da... Da pokažem kako ga mazim. Ajde, sad ćete da vidite kako se ovo čudo nakostraši. Ajmo, Megiša. Neći! Kod mog Karađorđa imamo ceo zoološki vrt
Sve vam je jasno kada su malo pre išli i hranili bebu kozu i okej, ovom starom plasticom. E moj džole, džolenica. Aha, nek te samo muti daj prste da te ujede. Mama, on je on hoće da te ujede samo zato što je gladan. Da, da. Gladan je, dala mu kilo ovog njegovog zrnemlja. Joki, zašto si ti tužan, bebo moja? Jesi li ti umoran kao je tvoja mama? Da mu ne damo da gleda crtani? Da, da. Da mu damo? Da. Da ćemo mu da gleda crtani. Joki mi se preznojio, sada ćemo namestiti krevet. Još malo ćemo staviti dete da spava. Joki se zažalao Sunđer Boba, ali vam mogu reći da nam ova naša srpska domaća klima sada ne prija. Mi bismo na more, jel tako? A inače da vidite, ja sam se raspala. Ali bukvalno se raspala. Moram da radim remont od glave do pete. E, gledajte vi sad ovo. Ja otvori prozor, kad na prozoru. Joki, ko je bre to došao? Došao mali cican. I ja sada razmišljam onako kad je priroda u pitanju. Mene zanima sad kad bismo mi ovdje pustili cicana. Cicane, beži! Da li bi cican ovu ptičicu raščerupo ili ne bi? Gdje ga Joki voli, a ptica mu se ne sviđa. Da li ga voliš, ljubavi? Ne moš s njim da spavaš. Beži, mačko. Teraj ga. Teraj ga, ko zna da se vuka on. Tata bi nas ubio da nas vidi. Ti beži, maco. Bezi! Bezi, bre! Bezi, bre! A baš ga teraš? Jesi, jesi, naragušio se. Pojao bi tebe, cican, ovoj, džulence, nisi svesen kako. Vidi ga, vidi ga. Deda! Sad vadimo je Joki stvari da mu obučem detetu pidžamu, da mu dam večeru pa ide da spava. Gledajte, gledajte. Ovo vam je čist primer biologije.